nakon nešto više od dve godine. Tanja Savić je svoj povratak obeležila novom pesmom Hotela za izgubljene duše, koja je za veoma kratko vreme smernim, ali nikako izgubljenim putem pobrala simpatije slušalaca. Imala sam normalno pozitivne očekivanja i uverila se u to kada sam nastupila prvi put u Švajcarskoj prošle vikenda i imam stvarno samo reći hvale za to što su moji fanovi pevali zajedno sa mnom pesmu od početka do kraja i jako sam zadovoljna. Jer kada ljubav imaš malo je, a kad je gubiš tada znaš da gubiš sve. Zapalila sad, bih ceo svet, zbog tebe napravit ću incident. Nakon spota incident, Tanja će kanizovati novu pesmu, a Glamur vam otkriva lokaciju hotela za izgubljene duše. 26. planiramo da uradimo spot u Švajcarskoj, eto, jedna novina za sve naše gledalce. I to će biti ekranizovano tako krajem meseca aprila, tako da ćete imati novi spot za pesmu Hotel izgubljene duše. Posle povratničkog singla, entuzijazma ne manjka, pa će tako mlada pevačica uskoro publiku obradovati još jednom novom pesmom. Pred leto planiram još jedan novi singl, onda pred kraj godine još jedan novi singl, tako da imamo dosta novina za ovu godinu. Ja bih voljela da snimim neku baladu, pošto svi moji fanovi očekuju od mene baladu, jednu dobru baladu, ali o tom potom vidjet ćemo, imamo još vremena. Svojestrani put Tanja vodi sa jasnom vizijom. Smatram da svako ko se bavi ovim poslom jako dobro može da proceni moj rad i da ga okarakteriše kao sasvim korektan i sasvim pozitivan. Kažu skromnost je vrlina, a da li je to i njeno mišljenje? Pa ja sam po tom pitanju malo i samokritična, ne mogu još uvijek da se srodim sa tim da sam ja javna ličnost i da ja sad tu nešto imam neke lepe pesmice. Uvek kritikujem, uvek kažem da može bolje. Mislim da me to i drži i mislim da me narod zbog toga najviše i voli. Podršku u prestonici Tanji nesebično pruža muž Dušan i sinovi Maksim i Đorđe. Sada sam tu sa mojom porodicom i što ja kažem, srce mi je na mestu kada su oni porodicom. Sad sam srećna i što se vidi o meni. I sada samo idem napred, radim, eto to je moj neki prioritet. Tanja, samo napred.